najjačim ugrizom na svetu. Jedan je od najpopularnijih na planeti. Veran policijski pas koji obožava decu. Inteligentan je i privržen porodici, ali oprez. Vlasnici koji ne umeju da se nametnu kao vođa čopora, bolje neka dva puta razmisle pre nego što se odluče za Rottweilera. Miloše, vi ste već 3 godine sa Rottweilerima, je li tako? Ja sam 3,5 godine držim Rottweilere. Pre njih ste čuvali koje sve rase? Imao sam kaukaske ovčare, srednjeazijske ovčare, staforde, nemačke lovne terijere. Kako su se odlučili da posle svih tih rasa čuvate Rottweilere? Pa Rottweilere sam počeo da čuvam na nagovoru jednog mog druga. Darka iz Planinske skele, on kaže to je prava rasa za tebe i tako sam njega poslušao. I da li je bio u pravu? Za sad jeste. Za sad jeste, to je najbitnije. Ja kad vidim ovako vaše pse, meni su svi prelepi. Zaista, pogotovo Vule, on je i veliki pas. Dođi vam. I poslušan, i dobar sa decom. Kakav je čuvar? O, dobar je. Za njih slovi zapravo kažu da su izvanredni čuvari. Pa jeste, to je pas iz druge FCI grupe, poreklom iz Nemačke, Rottweila i... Vi ste i kinološki sudija? Jeste. Koliko se dugo bavite tim? Pa od 2013. godine kinološki sudija i... Kako ste se odlučili na to? Kako je došlo to na ideju? Pa isto. Kad sam držao ove pse, išao na izložbe vamo tamo i onda sam istražirao. Spontano, jel da? I onda, eto, odlučio sam da budem kinološki sudija. Velike, crne, izražajne, oprezne, nekako upijaju sve u sebe. Hipnotišu. Ulivaju poverenje. To i ne čudi. Rottweiler važi za psa koji će se potruditi da nikada ništa ne preti njegovom domu ili njegovoj porodici. On je pas koji će vas sačuvati. Pas koji će spasiti život. Kada su Rottweileri u pitanju, šta oni po standardu moraju da imaju? Pa znate kako, kao kod svakog psa, šta prvo vidite, vidite glavu. Da. Kreće smo prvo i tako na suđenju i ovo i on. Krećemo prvo od glave, pa onda gleda se telo, leđa. Za njih je karakteristično to da mora da imaju kratku njušku, ali tako? Pa, ima psi koji imaju kratku njušku, ima i koji imaju malo dužu. Mislim, nije dobra ni ta prekratka njuška. Pročitala sam baš za njih, zapravo ne za njih, nego za vlasnike Rottweilera, da moraju da budu možda i malo odgovorniji od ostalih vlasnika drugih rasa. Pa nije. Mislim, nisu oni ništa nešto zahtevni psi, kao i svaka rasa. Traži neku pažnju i rad sa psima, normalno. Znači da bude neka normalna socijalizacija, da on može da se normalno ide u društvo, u ulicu i tako dalje, da ne bude agresivan. Možete da ga pustite, da ne morate da brinete. Tako je. Ali obično ne puštam pse na ulicu i bez povodnika nikad nisam. Ovo je puštao, ljudi se uplaše i tako dalje i onda zbog toga, mislim i... Bez obzira što su toliko poslušni zapravo. Tako je, to je. Ono što sam primetila, on se zaista sluša. Vi mu kažete dođi, on dođe, sedi, sede. Apsolutno je sa komadama dobar. Stinky, taj 10-godišnji prelepi britanski mužjak Rottweilera, 2011. godine primljen je u Purininu kuću slavnih pasa. I to ni manje ni više nego kao pas godine. Ova titula Stinky je stigla kao nagrada za njegov rad u psihoterapijskoj oblasti koja je pomogla ratnim veteranima da lakše prebrode posttraumatske stresove. Ovom dostignuću ponosno je pričao njegov gazda George Leonard. Ova rasa se takođe koristi u policiji i vojsci, ili tako? Tako je, da. Pas, radni pas za napad, za ti ispiti što se kaže u odbrani napad. Vi ste sudija kojim sve FCI grupama? Prva, druga, treća, peta, sedma i osma. Kada su Azijati, recimo, u pitanju i Rottweileri, kolika je razlika između te dve rase? Azijat je opet nešto drugačiji pas, što se kaže, isto je... I temperamente i... Tako, to je ovčarski pas, srednjeazijski ovčar. Kod nas isto dosta zastupljen. Što se kaže, isto u ekspanziji, to je počelo pre nekih možda 15-20 godina da se uvozi srednjeazijski ovčar iz Rusije i dosta ih ima u Srbiji, mogu to da kažem.
U vašoj odgivačnici imate 10 pasa, je li tako? Tako. Štenaca je koliko? Štenaca ima 3. A oni, neki od njih ostaju kod vas ili svi idu u novi dom? Ove sam ostaju sebi. Znači, dobri su, verovatno. Ko se najviše iz porodice vezuje za pse? Pa najviše moj sin Petar. On ih voli, jel da? Da, on najviše voli štence i pitat ćete njega posle ko je njegov ljubimac. Naravno, naravno. Kada su u pitanju vaši psi, da li ste ih neke od njih uvezli iz inostranstva ili su svi iz Srbije? Pa ja sam mahom ovdje, u Srbiji sam uzimao pse. Da, posle se odgivačno zaširilo. Tako je, da, i onda sam pario sa mužicima kojima sam mislio da zaslužuju parenje i tako dalje. A kada su u pitanju izložbe, da li vodite svoje pse i u inostranstvo? Pa išao sam u Nemačkoj, sam bio u četvrti na Zigeru u mladima, to mi je onako neki jači rezultat. I sa kojim psom ste osvajali najviše uspeha? Pa najviše sam imao uspeha sa tim Chicagom psom, Seta Negri Roti, sa Vuletom. I Vule je šta sve postiga? Par puta prvi u tom njegovom razredu, tom ono što se kaže na tim Zigerima. Imam i Caci izložbi, isto je bio 4 puta je bio junior bis. Kada je u pitanju njihov životni vek, koliko mogu godina da napune? Pa negdje od 10 do nekih 14 godina. Od to se naravno zavisi od odgoja. Tako je, od linije pasa i što se kaže najviše možda i od ishrane. Kako hranite svoje pse? Pa ja mešam meso i granule hranu. Dobro, imate ih dosta, boga mi to ide dosta hrane, ili da? Pa jest, nekih. Skoro 10 kila dnevno. Ček, mi je vaša supruga rekla da ste kupili 2 zamrzivača posebno za njih. Da bi moglo meso da se smesti tu, jel da? Brojne pohvale stizale su sa različitih strana sveta. Za rasu koja je često na samom vrhu različitih lista opasnih vrsta. Rottweiler je imao lošu reputaciju kod mnogih ljudi. A ipak, ovo je rasa koja živi da spašava ljude, bude verna svojim vlasnicima i to je dokazala u mnogobrojnim situacijama u svojoj dugoj istoriji. I za vas vidimo pregršt pehara. Koji od njih vam je najznačajniji? Pa najdraži mi je ovaj što sam, dok sam držao Kavkase, to sam bio bis u Rači, Kragujevačkoj, taj veliki pehar. On je nekako najdraži. A kada su Rottweileri u pitanju, kakve su oni kao majke? Pa, što se kaže, dobre su majke, nisu nešto mnogo zahtjevne. Je li ima mnogo brige sa vaše strane oko štenaca ili ne? Pa ima u principu, ne sad nešto mnogo brige i posla, ali ima, ima. Da se obiđu, da se nameste dok su mali tih prvih 7-8 dana. Već posle nije neki problem. Ko vodi najviše brige kada su štenice u pitanju, vjeri supruge? Pa, najviše sini koji bili. Na smenu svi, jel da? Tako je. Naravno, on pretpostavlja se zaljubi u svako štene. Pa da, on non stop je tu obilazi, gleda šta, kako je. Kada bi mogao zadržao bih sve, verovati. I to jeste. Kada su vremenski uslovi u pitanju, šta njima najviše odgovara? Pa njima odgovara što se kaže to neko proleće ili neka jesen. Ne vole ni mnogo neko toplo vreme, nisu, što se kaže, za neko sunce, mnogo jako. Ali su izdržljivi, jel da? Jesu, podnose onako dosta dobro i zimu i tako da. Kakva je briga potrebna oko tih izolacija, kućica, bokseva? Kakvi njima zapravo najviše odgovaraju? Pa ja imam neke od tih panela napravljene kućice i jako sam zadovoljan. Znači, nema onda brige da li je toplo, hladno, napolje, njima to odgovara? Njima to odgovara. Nisam upoznala nikoga ko čuva Rottweilera u stanu, ali da li je to izvodljivo? Pa jeste, možda ajde imam pas, ali nije za neko što se kaže preporuku Rottweiler za stan. Znači baš im je potrebno i šetnje i dvorište? Pa jeste, što se kaže, neki svoj da ima on kao kutak i tako da je. Da, da. Kada su narandžaste tufne, da tako kažem, u pitanju, po pravilu, koja boja treba da budu i kako se to zapravo pravilno naziva? Pa oni su, što se kaže, crni sa paležom. Što se kaže, nisu dozvoljene te beline neke i tako dalje. A kada je palež u pitanju, da li to treba da bude narandžasta, brown boja ili nema? Pa on je onako žuto-crvenkasta neka boja.
I po standardu, šta je najprihvatljivije? Šta se najviše ceni zapravo? Pa normalno da ima taj palež. Mislim, nisu sa tamnim paležom. Što se kaže, malte ne budu crni, to baš nije nešto preporučljivo. Znači što više vuče na crveno, onda je tako je, bolje. To žućkasto crveno bolje. Kada birate neko novo štene za sebe, iz verovatno vašeg legla najviše štenaca i ostavljate u vašoj odbivačnici, šta je to što vas najviše privuče? Da li karakter ili izgled? Pa što se kaže, gleda se da bude kompletno šteno od glave, leđa, uglova, nogu i tako dalje. Normalno da ima dobar karakter. To karakter, to je ipak radnika u pasu. Rottweiler se smatra jednom od najstarijih rasa pasa. Njegovi koreni vode sve do vremena Starog Rima, kada su preci ovih pasa bili korišćeni kao govedarski psi i čuvani za vrijeme prelaska rimskih legija preko alpskih venaca. Dalju selekciju ova rasa je doživjela u nemačkom gradu Rottweilu, po kome je nagađate i dobila im. U Rottweilu je bio poznati kao mesarski pas. Početkom 20. veka naglo je porasla potražnja za ovom rasom, pre svega za policijske potrebe. Rottweiler se uspješno pokazao kao prikladan za ovu vrstu posla, tako da je zvanično priznat kao policijski pas još daleke 1910. godine. Ipak, najveću slavu doživio kao jedan od najiskorišćenijih pasa za vrijeme Prvog svjetskog rata. Rottweiler je prema predispozicijama pas kompletne i impresivne građe, velike snage, sposobnosti i izdržljivosti. Rottweiler odaje utisak mišićavog i gibkog psa. Vrat mu je jak, ramena impresivne širine, a telo nabijeno. Kakav je zapravo karakter pravog Rottweilera? Pa on je, što se kaže, onako po meni neki dobroćudni medan. Ali znaju da budu i dosta opasni i agresivni. Normalno to sve u taj rad i socijalizaciju dovede na neku graniču normalno. Znači tu je ipak vlasnik igra najveću ulogu. Tako je, to sve ide od vlasnika i koliko mu se pažnje posveti. Tako je. Mislim da su Rottweileri psi o kojima najviše kruži stereotipa, kako su to agresivni psi, ali sad smo videli da to zaista nije tako. Da vi imate 10 pasa i svaki od njih je našu ekipu prihvatio sasvim okej. Prišli su, mazili su se, igrali su se, imate i decu. Tako. I sa vašom decom su odlični. Pa znate kako, to je sve opet kažem, dosta provođenja vremena sa psima. I, znači nije samo davati hranu i očistiti i otići. Treba raditi, treba šetati s njima, naviti. Socijalizovati psa. Tako, pretpostavljam, vidjela sam kako se vaš sin lepo slaže, a pas je i teži i veći od njega i tako dalje. Da, duplo. Duplo, bukvalno može da legne preko njega i pas mu neće ništa. Ne, tako. Da li su sve to psi koji su odrasli uz njega? Pa jest, to su mahom psi koji su odrasli tu kod nas u odgajivačnici. Znači, on ima osjećaj da je on dete, da mora da bude pažljiv? Pa. Ima taj neka granica između njih, što se ne narušava, što se kaže. Zanimljivo je da Rottweiler od svih pasa ima najjači ugriz. Zahvaljujući svojim širokim čeljustima, snaga njegovog ugriza iznosi 250 kg po centimetru kvadratnom. Autor knjige Rottweileri za neupućene iz 2001. godine, Richard Beham, zapisuje sljedeće. Bez odgovarajuće obuke, Rottweiler može postati nemirna zver. Ovaj pas želi lidera u svom životu i budite spremni da mu to i obezbedite. Godinama ste sa psima i upoznali ste ljude što na izložbama i kad ste sudili, što sa prethodnim rasama. Jeste. A koliko ste prijatelja stekli uz pomoć Rottweilera? Pa upoznao sam dosta ljudi, što se kaže. Iste dosta interesovanja? Pa jest, uglavnom mi kočkari se svi dobro poznajemo i isti su nam uvijek priče i tako dalje u vezi pasa. I... Da li organizujete zajednička putovanja kada je recimo neka izložba u inostranstvu? Kako da ne, to podeli se troškovi da ne bi samo jedan čovjek snosio i onda zajedno putujemo, družimo se. U kakvom odnosu ste ostali sa ljudima koji su uzeli štene iz vaše odgajivačnice? Po prijateljskim odnosima, što se kaže, čujemo se i sarađujemo sve što im treba, što se kaže oko odgoja i nege pasa, ja mogu da im pomognem. To je to.
i kada vam se ljudi jave, pretpostavljam da je prvo pitanje cena, a posle toga se interesuje malo o rasi, kakav je to pas, da li je to pas za nekoga ko je prvi put vlasnik rottweilera? Pa, obično neko ko je držao već rottweilere i uzima opet rottweilere. A niko, što se kaže, neko sad početnik neki, retko se baš nešto odlučio za čuvanje rottweilera. Ako vam se neko ipak javi, šta vam preporučujete? Pa, obično preporuka je uvek od čteneta, što se kaže, od neka 2-3 meseca. Retko ko ovde kod nas kupuje odrastao kera. Naravno, naravno. Kada je u pitanju dresura, kada je vreme početi, koliko meseci pas treba da ima da bi se pravilno odgojio? Pa znate kako, u vezi dresure, to se, što se kaže, od već 3-4 meseca počinje da se vežba, što se kaže, ti pokreti, stavovi na lopticu, a dresura glavnog, to je već sa nekih 7-8 meseci. Vaši psi vas baš dosta slušaju. Da li ste vi ti koji ste ih dresirali? Pa ja i pomogu, imam prijatelje isto koji mi pomogu. Vlasnik sa obukom rottweilera može početi već kada pas napuni nekoliko meseci. Zapravo, već posle preuzimanja šteneta treba ga dovoditi u najrazličitije situacije. Da sutra ne bi izrastao u agresivnog psa, bitno je da ga drugi ljudi drže u naručju i komuniciraju sa njim, kako bi od najmlađih dana navikao na razne ljude i situacije. Feca, čula sam da mama sada treba da položi ispit kod tebe i kod tate da bi ona postala odgajivač. Jer to znači da ti sve znaš o ovim psima? Da. Znaš kako zubalo treba da im bude? Znaš kako treba da izgledaju? Da. Koje su tvoje obaveze? Šta ti sve radiš sa njim? Igram se, bacam im loptice. Da li ih dresiraš nekad? Pa da, kad mogu. A kada imate male štence? Onda ih čuvam u podrumu. Čuvate ih u podrumu, a oni su baš mali. Smeš da ih diraš ti tako male? Da. Smeš? Mama se ne buni? Ne tvoja mama, mama od štenaca. Ne. Ne buni se, puštate, jel da? Da li brineš da ih mama ne nagnječi, recimo? Da li ih razmeštaš, stavljaš ih da sisaju? Da sisaju. A kaži mi, kako tvoji drugari reaguju na to što ti imaš toliko pasa? Jel vole da dođu da se igraju sa njim? Pa, oni vole da uđu. Vole, jel da? Jel se neko plaši, pošto su to opet veliki psi? Niko? Mislim. Dobro, ali ima još neko tvojih drugara rottweilera? Moj drugar. Jel pričate vi o psima? Da. Razmenjujete iskustva? Pa, ja samo pričam. Pa da. Da li ćeš jednog dana naslediti odgajivačnicu i biti kinološki sudija kao i tvoj tata? Da. To ti je želja, jel tako? Dobro, ti to možeš brzo. Sada učiš osnovne stvari. Da. Čula sam da isto kad vidiš nekog novog psa, kažeš daj da vidim kakvo mu je zubalo, da vidim ja kakav je. Da li znaš da prepoznaš to kada je neki pas dobar? Da. Znaš, to te je sve tata naučio. Da. A ko je tvoj omiljeni pas u odgajivačnici? Jel možeš da se odlučiš? Ima ih puno, jel da? Albika. Dobro. Vule. Vule, da, on je ogroman. I Srećko? Da. I on. Videla sam da ti preko Vuleta možeš i da legneš. Da. On je toliko dobar jašiš prema tebi. I da ga jašiš. Koliko Vule ima godina? 3,5. 3,5? On je već veliki pas. Odrastao. A Srećko? Koliko Srećko ima godina? To jest meseci, on je mlad, jel da? 5. Dobro. Hvala ti puno. Rottweileru uvek treba prići sa samopouzdanjem i autoritetom. Na taj način će kod jedne dobro vaspitane odrasle jedinke na prvo mesto doći do izražaja lepota karaktera i pas će razviti privrženost porodici u kojoj živi. Srbija slovi za zemlju koja ima baš dobre pse. Ne samo kada su rottweileri u pitanju, nego kada su i druge rase u pitanju. S obzirom da ste vi kinološki sudija, da li možete nam napraviti neku paralelu kako je to kada odete u inostranstvo i vidite tamo pse i kako je to u Srbiji? Koja je razlika? Pa znate kako, što se kaže, što se tiče rottweilera, mi smo među prve tri svetske. Srbija ima dosta dobre kerove i dosta imamo zapažene rezultati u Nemačkoj i na tri svetske ligove. Kakvi su psi u inostranstvu? U Nemačkoj su, što se kaže, malo drugačije. Oni bacaju akcenat na te radnu, kao što se kaže, kinologiju. I kod njih ne može da se pari pre 18 meseci ili dok ne položite ispite. Radni ispit, aha. Tako je. Znači njima je ipak bitnije da pas bude malo sposobni za rad, nego izgled. Tako je. A kod nas su psi lepši. Tako je, kod nas, što se kaže, ta
što bi mi rekli, modernija kinologija. I za sam kraj, kako biste posavetovali nekog budućeg vlasnika Rottweilera? Da socijalizacija, što se kaže, krene odmah sa 3-4 mjeseca. Dakle, čim preuzmu štene, odmah već može da se tako krene je, sa socijalizacijom. Tako je, da se nauči na od povodnika, uvođenje, što se kaže, u grad i u gužvu, ono, da bi on, što se kaže, mogao pas da normalno funkcioniš, da nema neki strah, da nema, što se kaže, neki problem. Inače, ovako, Rottweiler je dobra plemenita rasa. I ono što je dobro kod vas su Zemunikom odgajivačnice, nismo pomenuli ime odgajivačnice, jeste to što su psi od njihovog rođenja sa decom. Pa tako jest. Da oni jedan vid socijalizacije imaju već ovdje odgajivačnice. Tako što se kaže, tu je sin moj i dve čerke. Dosta što se kaže provode vremena sa tim psima. Hvala vam na divnom druženju i na divnom gostoprimstvu. Hvala vam. Danas ćemo da pričamo o Rottweilerima. Rottweileri pripadaju, kažemo, velike pasmini rasa, znači molosima, koji među i ostalim borduškim dogama, da kažemo, kao i Rottweileri, su jedno velike rase pasa, gigantske, gde moramo da obratimo pažnju u samom startu o njihovom, znači, pravilnom odgoju, da u samom startu sami štenaci imaju, da kažemo, adekvatnu ishranu. Ishrana mora da bude puna vitamina i minerala, znači i glukozamina, da prati njihov rast kostiju i tetiva, da bi se godinu dana imali jednog zdravog psa. To je nešto što, da kažemo, uopšteno. Kada kupujete štene Rottweilera, isto što bih preporučio kao veterinar jeste da obavezno vodite račun o tome da li njihovi roditelji imaju, da kažemo, sertifikat na kukove laktove, da psi njihovi roditelji nemaju displaziju kukove laktova. To je genetska jedna mana koja se prenosi i to vam je sasvim dovoljno da uradite, kao da kažemo, jedan zahtev da imate od budućeg prodavca da li taj, znači, Rottweiler ima snima kukove laktova da ne bi prenao svojim štencima. To je ono što je bitno. Ono sve ostalo može se rešava u hodu. Rottweileri su jako stabilni psi, krupni psi, više su, da kažemo, poželjni za dvorište, koriste se i kao čuvari i kao kućni ljubimci. Ako takvog psa imate u stanu, morate mu malo više vremena posvetiti u šetnji, zato što je to pas koji zahtjeva da ima vremena, znači, i prostora i za kretanje, za svoj neki rast i razvoj, to je jako bitna stvar. Ono što bih mogao da kažem za Rottweilere, osim redovnih vakcinacija koje treba da sprovedete u ranom uzrastu, trokratnu vakcinaciju, jako je bitno da ga držite u nekoj vrsti karantina, kažemo izolacije, dok ne primi sve tri vakcine. Su mali rotići izuzetno, da kažemo, osjetljivi na koronavirus ili parvovirus, pa je ta zaštita jako bitna da se sprovede u nekoj izolaciji dok ne dobije dobar imunitet. Nekih većih problema Rottweileri nemaju u svom, da kažemo, životu, ponekih kod nekih rasa koje imaju, kažemo, malo veći deo obe glave, može da se javi entropija, uvrnuće donje kapka, koje se može lako ispraviti. To nije pravilo, to se dešava kod pojedinih. Kod pojedinih, da kažemo, primjeraka. To su izuzetno snažni psi, dobri psi, nemaju nekih većih problema. Ako budete obratili pažnju na redovnu vakcinaciju, prevenciju, i ako njih roditelji od budućeg vašeg ljubimca imaju, znači, sertifikat o kukovima, laktovima, da nemaju displaziju, imat ćete jednog dobrog i zdravog psa. Ono što bi mogli da kažemo za Rottweiler jeste da obratite pažnju na socijalizaciju tog psa, koji je izuzetno snažan, jak pas i veliki, i od malih nogu treba da se druži sa drugim, da kažemo, kućnim ljubimcima, ako je to u parku ili negde, i naravno da se nauči na ljude, da se da puno ljubavi i nežnosti, onda nećete imati problema, znači, one, da kažemo, predrasude da je to pas agresivan, nije. Svi psi mogu biti mazi, mogu biti agresivni, to sve zavisi naravno od budućeg vlasnika. Samo socijalizacija psa na vrijeme, dosta ljubavi, imat ćete jednu velikog, da kažemo, medu, a izuzetno baš pravog medu, snažnog psa, a umiljetog psa koji će znati da bude dobar i sa ljudima i sa drugim životinjama. Nadam se da ste uvidjeli da kada je dobar uzgoj u pitanju, sve loše priče o Rottweilerima su zapravo samo stereotipi. Vidimo se u sljedećoj epizodi u nekom novom životinskom carstvu.